Ovo... Ali si napravio jelo. Nije trebao da bude klip. Ovo sam snimio interno za nas. To je trebao da bude... Da napravim specijalitet, da ih iznenadim da jedu, brate. A ono sve ispalo kao kurac, sve naopak otišlo u pičku materinu. E, hajde beži u kurac. Dobro. Ne, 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 stoj tu. Zašto ti se? Pa treba da radim. Šta da radiš? Da pravim ovo. I evo, propas ovde imamo. Ovo nam je potrebno. Tost normalno. Jajca. Je li imaš jajca? Imam. Jajca su, jajca su potrebna. Jajca. Od pilećine. Od pilećine? Ne od plovke što mi bacio na glavu. No plovke nisam bacio. Jeste, jeste plovke, Vesna mu dala plovke, glavu, sve mi žuta glava bila. Imaš sup, ćale. Šest jajca Poširevac, od plovčine, ovo, ovo. Gagi, Gagi jedan sup, ovo mi se na kanal. Hvala Gagi, živio, brate. Daska treba, daska, da sečem. Tako. A da, engleski prevod. Ne, bre, tamo posla. Evo ovako, ne, bre, prvo što radimo jeste sečemo tost. Kad ste prej sekli, gospodine? A, sada ti pričam, ja sam profesionalni kuvar. Tako, da. Stavljamo tost na... Na daska. Na dasku. Na daska, na daska. I... Pazi nož kakav je, jebo. Vadiš sredinu. I či vidi se nož kad pritisne. U srce. U srce. Da. Allah ti vera. Prvi pa sam sjebo. 2015. godina, brate. 2015. Jeste, brate. Da, mam. 11. oktober 2015. A mamu umije to. Alo. Oktobar? Jebi govna. Da, 11. Uspeo. Juka ki mavi, pa ko će da je ko će e. Ajde tišina. Ja, muđi, ja smo se tad poznavali 4 meseca već. Mislim ono. Uzeli smo mali tost. Ja kažem tu treba tost ko moga, a vi ne verujete. Tišina da ti ne presadni tebi. Šta ima meni presadni, ko si ti da mi tako pričaš? Pa nisam ti ja otac valjda. Tiganje, snimajte. Vrela ringla, tiganje na ringlu. Da. I sada, skloni to svetlo, sve si moćno lutio. Izvini, Oskar, ja nisam teo. Sljedeće što radimo. Ima neka kecelja da metem na mene, da izgledam na kuvara? Nema. Uteram u kecelje. Sljedeće što radimo. Uzemo ova dva. Ova. Aha. Propas. Propas, okej. Okay. Mećemo ih u tiganj. Pa šta ćeš da prijaviš to oče? Pa, nešto. Nešto lepo. Ne mogu zezat. Aha, majke mi. Snimaj. Snimam. To su dva tosta, beži dalje sad. Oni su tu, boravu unutra. Dobro. Sada uzemo pilećinu jajca. Okej. Okay. Udaramo malo. I jajce ubacimo unutra. To je trebalo da ispadne opasno lepo, jebote, živo. Malo je pobeglo napolje, ali... A kako mi je krivo što je to propalo, brat. Dok se to radi trenutno. Prišemo malo ruke. Merimo koliko smo isekli sredinu. Toliko ide kačkavalj. Ovako. Merka. I ovako. Sad tu ide... Ja ću ovde ti... Alo! Ne diraj po otpaci! Snimaj ovde! Tu ide kačkavalj preko. Alo ti... Beži sad. Drugi kačkavalj isto. Da potopimo preko žumanceta. Evo vidiš? Prati dalje. Pratim dalje. Sljedeće. Skidamo merku odavde. Skidamo? Merku. I radimo ovo. Šunka. Šunka. Merka i radimo to. Gotovo. Da smanji mama da... Ovo mi izgorelo. Nema potrebe. A mala sam stavio ulje, brate. Uspelo bi ovo, jebem ti. Sad smo ga izgoreli skroz. I sad uzimamo viljušku. Ovo će kurac da se okrene. Sve se zakačilo. Jo. Izgorelo skroz. Ovo da okrene i moj otac. A, brate. Čekaj, prvo da nađem ovo specijalno. Tata, ću paći kuću. Neću, bre. To je to. To je to, a ono pa raspalo se sve. Pa šta je ovo, bre? Malo zeti si stavila. Podseti me posle da te prkoljem. Tata, je ovo treba tako da se... Odlično je ovo. Ja bolje nisam mogao da napravim. Moram malo da se meća zetin, pošto ovo je suvo. Ovo nema, da se mrda ništa. Evo, vidite. To tako izgleda. Kad se samo... Crni dim, ti izlazi! Ne, crni dim, kad nema crni dim, bre, jedi govno.
Ova me terala da uzem ovu ljušku da me... Drugim rečima, ovacili smo se za kuuu, za šta? A, ovde se u pičku, ma! Ej, baš u pičku, materinu, ovo ću ja da ima, vi jedite muda. Neće ni spadne. To je moj specialitet. Da. E, tako treba da spadne sve. A malo ulja sam stavio, brat. Čekaj, si mi Jedi govna. Evo, brate, bilo, trebalo da ispadne lepo, jebik.